Naumpadeše bi riječi stihovi Đorđa Balaševića. I neka se okuša horto rokuša. Ja sam babin sin jedinac, mater svima, kogod i šta god pokuša. Još jednom mater svima, kogod i šta god pokuša. Nisam se razočarao, nije ovo prvi put sudu Bosne i Hercegovine da oslobađa optužene. Tako je. Znamo da je Osmicu ekspresno oslobodio, isti sudija. Znači nisam se razočarao, ovo je u jednu ruku namjerno urađeno tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Jer ovi tužioci su život svoj dali da ovo dokažu. Hvala ovim tužiocima, hvala gospođi Gordani Tadić koja je otvorila istragu. Hvala sadašnjem glavnom državnom tužiocu Milanu Kajganiću. Idemo mi dalje, sigurno, meni je žao zbog građana koji su došli iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Sigurno nećemo stati. I poruka iliđanskim begovima, ne begu, begovima i ratnim profiterima. Doćemo po njih sigurno. Tako je. Tako je, Muris. Ne mogu ubiti da ne odgovaraju. Lopovi! Evo je gospodin Dragičević je izašao iz sudnice revoltirani, svi građani su bili poprilično revoltirani. Čak je i sudija Perić rekao da mediji nisu izvještavali kako treba, izgleda da njima smeta što je javnost uz vas. Još je jako ovaj sistem, a samim tim i Branko Perić. Znači ne može neko biti ubijen, a da ne odgovara. Vidimo da se on sažalio na Alisu. Zašto Alisin otac nikad ga nije interesovalo? Ko je udario Alisu? Zašto ga nikad nije interesovalo? Ali evo, pušćemo Ifeta, nek se obrati, ja vam kažem, nisam klonuo, nisam se razočarao. Očekivano, od ovog suda očekivano. Vi idete dalje, borite se za svoga sina. Pa svakako, kako ću doći do ovdje i odustati. Ide istraga dalje, sigurno, neću ni ja stati, ni Ifet, ni Arijana, neće svi ovi građani koji su došli u Mursu. Nema veze, neki ovo danas Branko uradio pred dan državnosti, da vidimo kolika smo država, svaka mu čast. Eto, ali ja mislim da nije dobro slušao, sad je u svom iznošenju neke neistine iznio. Jer je rekao da je korišten s njima koji je Hasan skinuo, nije tačno, šta je onda slušao Konakovića i Mirhana Bešliju. Jel slušao šta su oni pričali? Hvala svima koji ste se zamučili i došli. Nemojte se razočarati, ko nije, a dokazat će mi ko je Dženana ubio. Nećemo dolaziti u Hvala vam. Arijana, vi ste isto burno reagirali nakon presude. Javnost vas je podržala i ovi ljudi koji su ovdje došli, svi su izašli iz sudnice. Pa evo ja ću i sada reći ono što sam rekla u sudnici, pa po cijenu toga i da me kazni sud. Rekla sam im da oni nisu časni, da nisu pravedni kao što nisu i da ćemo svi, i ja, svi vi i oni doći pred jednog najpravednijeg sudiju. A kada pred njega dođu, teško se njima za ovoliku nepravdu. 7 godina crkavamo da dođemo do pravde, dokazi su tu, nisu mediji prenosili, nisu to njihove želje, to su dokazi. Ovi ljudi su tu zato što postoje dokazi protiv njih, ali dok je nepravedni sudija i onih korumpiranih i nesposobnih i podobnih, ovako će nam svima biti. Ali svaki put kada su nam poturili nogu, mi smo bili jači. Isto i danas im poručujemo odavde. Znači, tek će sada da vide ko smo i šta smo i koliko imamo snage, a hvala Bogu, hvala dragom Bogu imamo. I dok se mi u njega uzdamo, mi ćemo istrajati u ovome. A vas sve molim vas da pratite ovaj slučaj do kraja, da pratite našu borbu, samo objektivno, samo onako kako jeste, da prenosite. Javnost molim da ostane uz nas. Kao što vidite, ovo će biti duga i teška borba i već jeste, ali nema odustajanja jer kada bismo mi odustali, mi bismo izdali Dženana, a znamo da on vjeruje u nas i da ga mi izdati nećemo. Evo imate veliku podršku, došli su ljudi iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i gospodin Dragičević je reagirao, rekao je da je ovo sramna presuda.
U jednom momentu sudija Perić je rekao da su mediji nekorektno izvještavali i da su pokušali utjecati na ovaj cijeli slučaj. Vi ipak imate očigledno podršku javnosti i podršku građana. Sudija Perić korektan. Prije ovoga smo čitali njegove kolumne o ovom slučaju. A šta je sada ovo? Oni su nekorektni, oni su ti koji su nekorektni, niko od nas nije nekorektan. Mi smo išli samo istinom ka svom cilju i na tom cilju ćemo ostati do kraja. Vama hvala svima. Vi znate da vas ikada nismo pozvali pa rekli molim vas napišite nešto. Na svaki vaš poziv mi smo se odazvali. Evo imate s druge strane, vi ih pozivate. Oni nemaju šta reći, oni ne žele reći. Hvala vama na svemu i nadam se da ćete ostati uz nas do kraja. I bit će pravde za Dženana, Bogom vam se kunemo. Tako je, Arijana. Hvala vam.